Ексклузивна зест, прва изјава Филипа во објаснио зашто у породилиште није дошла Александрина мајка, па поручио «Једва чекам да их видим, Леона личи на мене». Данас је велики дан за породицу Николић и цар. Мала Леона са мајком Александром и оцем Филипом излази из породилишта Народни фронт. Филип стигао је испред ГАК Народни фронт у Београду, где се пре 4 дана породила његова избраница Александра Николић. Филип је испред породилишта стигао у пратњи најбољег пријатеља Бруна Уремовића и још једног другара који није познат јавности. Упркос томе што је до поносног тате било тешко доћи у овим моментима када исчекује избраницу и наследницу, новинари портала Србија данас успели су да попричају са њим. Мало сам нервозан, чекам их да сиђу и да идемо кући. Једва чекам да их видим, сад ми мало више личи на мене, видет ћемо. Александра је добро поднела царски рез, сад иде кући на опоравак. Кроз неких месец дана се селимо у Црикveницу, већ дуго времена је све окей међу нама, поготово сада кад је дошла беба. Александрина мајка Словенка није данас дошла, чека нас кући, није било потребе да данас долази, ту сам ја са пријатељима, пуно нас је овде, мало проблем за паркинг, рекао је Филип ексклузивно за Србију данас.